bih isto tako iskoristio priliku i da se zahvalim Telekomu Srbija, koji nam je pomogao da ova knjižica, eto, ugleda svetlost dana. I naravno, sve vi ćete dobiti ovu knjižicu i nadamo se da ćete iz nje naučiti nešto i da ćete se držati ovih principa. Dakle, na samom početku ja bih reč dao Marini Maljković, prvo da je pozdravimo velikim aplauzom, da je zahvalimo. Koliko se ja svaki put radujem našem susretu i to jednostavno ne mogu da ne pomenem na samom početku, a onda moram da se zahvalim i zamenici direktora škole, jer svi vrlo dobro znate, pre svega ostalog, koliko sam ja vezana za svoj rodni grad, a posebno za jedan deo grada koji se zove Novi Beograd, na kom živim. Tako da se jako radujem što ćemo se ovde družiti i ovde trenirati u školi Branko Radičević. I što je odziv naravno izvanredan i ja se nadam da će biti sve više vas i u budućnosti. Još jedna stvar pre nego što krenemo o samoj knjizi, kad već pominjemo Novi Beograd, evo ja ću ovde zvanično da najavim i 12. novembar, a to je početak rada pokreta za žensku košarku i u Novobeogradskoj areni. Može jedan aplauz za vas. A
tačno, meni je drago da pokret napreduje iz godine u godinu, da to prosto nestaje, već da ide jednom uzlaznom putanjom, da ima sve više devojčica, da mogu, da mi je jako drago što sam ovde, evo prvi put sam, ovo smo nedavno otvorili, ovaj deo Beograda, da kažem Novi Beograd, deo grada koji ja mnogo volim. Ja, drago mi je što smo danas u školi Branko Radičević ovde u Blokovima. Raduje me što je 12. novembra zvanično krećemo i u Beogradskoj areni, u maloj sali Beogradske arene, da treniramo, tako da mislim da će onda opština Novi Beograd biti baš onako, kao i svi ostali delovi grada, zaista dobro ispraćeni i bit će pokreta svuda, što se kaže. Što se tiče same knjige, presrećna sam što sa našom najvećom kompanijom za telekomunikacije koja spaja ljude, kao što i mi radimo ovde u pokretu i prosto delimo prave vrednosti, a to je Telekom Srbija. Uspeli smo da ostvarimo jedan zajednički projekat, a to je 250 saveta za decu, za roditelje i za sve ostale ljude, kako prostih saveta, ja bih rekla, ali primjena je nešto drugo, tako da jako se radujem što je to knjiga danas, što imamo ovu promociju danas. Naravno, mi se trudimo da ono što smo rekli od prvog dana, mi želimo da svesni da sva ova deca neće biti vrhunske košarkašice, iako kako stvari sada stoje, mnogi od njih će, što je meni veliko zadovoljstvo, doprineti jednom boljitku ženske košarke u Srbiji, ali najvažnija je poruka da mi imamo zdravo društvo u našoj zemlji, da imamo zdrave devojčice i to su neke, knjiga se tiče svega toga, znači sporta i kako da košarkaške lekcije one prenesu u svoj svakodnevni život.